Dragi prijatelji, dakle, jedna jako važna stvar, jako važna. Svedoci smo, pratimo u medijima šta se dešava. Veliki broj ubistava, samoubistava, kriminalnih radnji, samo iz razloga problem sa dugovanjima, problem sa posljedicama patološkog kockanja. I imajte to u vidu, niko ne pokušava da vas nešto plaši, da ne znam šta, jer vi, a sami ukoliko niste uplašeni, ne mogu ja odavde, pa da vas ja nešto plašim. Ne, ali želim da vas upozorim da nikada, kako stoji u filmu Ulov koji možete da pogledate na ovom istom kanalu našem, da nikada rezultat autopsije neće biti smrt izazvana kockanjem, ali to ne znači da vam kocka ozbiljno ne pomaže da vas gurne u problem. Nažalost, neki se problemi ne mogu rešiti. Neki problemi su jednosmerna ulica, nema povratka. Na svu sreću problem sa kockanjem se rešava. Vidite da to rešavate dok još imate prostora da se to reši. Čekanje znači odustajanje od rešavanja problema. Vi dobro razmislite, tiče se vas samih, idite gde god može da vam se pomogne. Idite tamo gde vi verujete da može da vam se pomogne. I dobro slušajte i primenite stečeno znanje ukoliko ga dobijete. Mi ovde u Hairstime-u to rešavamo, ali je to na vama, dakle, jer to je deo vaše odgovornosti u tome. Veliki pozdrav od mene i molim vas dobro razmislite o ovome. Pozdrav. Dobro, okej, a? Dobro. Dobro. Odlično, jesi vidio, uopšte ne reaguješ, ja ometač, to ništa. Nema šanse, ne reaguješ. Jesi vidio?